Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Iako smo razočarani što verovatno nije bio san da je Jaman upucano od strane Seher, ima nešto dobro u tome, a to je sledeće. Jaman je pokazao koliko zaista voli Seher kada joj je oprostio tako nešto, ali nakon svega što je on njoj radio, moramo se složiti da ovo što ona njemu uradila je mačji kašalj s obzirom koliko je on nju ponižavao u prvoj sezoni. Slažete li se sa mnom? Ali ovo ujedno je pokazatelj kolika je ljubav između njih dvoje. A reći ću vam i zašto. Janan je ponižavao Seher najstrašnije, nema šta ju nije radio. Ona njemu to sve opraštala i iznova ga voljela, i iznova je buktala ljubav u njoj i uvek bi mu oprostila, još više ga voljela. Isto tako i on, kada ona njemu ovo uradila, on i dalje nju traži, i dalje želi da bude sa njom, i dalje joj govori da neće odustati od nje, i dalje joj kaže da će da se bori za nju. Onda možemo da pretpostavimo koliko je ogromna ljubav između ovo dvoje ljudi, zar ne?